Postoji jedan mađioničar kojeg sva djeca obožavaju jer on donosi pravu pravcatu magiju u svoju predstavu. On se zove mađioničar Zoro. Ovoga jutra je u našem studiju. Pokazat će nam, nadam se, neke trikove, a ne vjerujem baš da će nam možda i otkriti po neku tajnu. Zoro, dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo nekako na početku, čini mi se, nema djeteta koji ne voli ovakve stvari, ove trikove. Mi to kažemo i magija. Većina nas odrasli. Pod navodnicima. Magija, naravno. Ovim stvarima se ne uči u školi. Pa ne uči se u školi. Ovo je, kako da kažem, lična stvar. Ako neko to voli, on će to od malena da uči. Ja sam kao, čini mi se, sa 5-6 godina. Zainteresovan se, da. Pokazali su mi jedan trik s kartama. Ja sam bio oduševljen. Nisam mogao da vjerujem. Onda sam dosađivo dok nisam naučio. I tako sam ostao i dan danas. Dobro. To su neki prvi početnički trikovi, ali danas ste vi vrlo ozbiljna priča. Pa da, već 16. godinu dajem dječje rođendane, predstave, zovu me u tržne centre, godišnicu firme. Sada sam na stupu. Kako to tako narod voli? Još uvijek narod voli tako da gleda sve te neke stvari. Zbog toga što postoje prirodni zakoni, na primjer gravitacija, magnetizam, i svako kršenje tih zakona kod čovjeka izaziva oduševljenje, da je čovjek malo moćan nad prirodom. I sad, na primjer, ako nešto lebdi, ljudi su oduševljeni, ali sve je trik, da ne kažem. Dobro, znao mi, nije magija u pitanju. Da, ali mnogi ljudi, to bi želio da razjasnim, to stalno napominjem, povezuju ovo s magijom, a mađončar su jedina populacija na planeti Zemlji ljudi koji ne vjeruju u magiju. Znači, apsolutno, još nisam nikoga vidio da neko nešto može. Ja koga god testiram, a kakvi, čak više ja mogu od njega preko prebare, da neko. Da, jeste. Možda evo na samom početku, prije što malo uđem u svu tu priču, da nam neki trik pokažete, nešto da odradite. Ja vjerujem da će naši gledalci. To sam htio da kažem, pošto sam se našao u poslu koju ja volim. Dobro. Svaki dan malo ja to gledam i kad imam mala nova saznanja, kako da kažem, taj dan mi je lijep i jedva čekam, i drago mi što sam to malo naučio, i jedva čekam da to pokažem. Jer to unosi malu radost kad nešto naučite, a još veću radost kad imate s kim podijeliti. Ja imam s vama podijeliti vašim gledalcima. Odlično. Gledajte ovo, na primjer. Mađončari, kako mađončari duvaju balon? Nama ne treba ni pumpa ni ništa. Čak i na daljinski. Gledajte ovo. Nema to. A ja ovaj balon mogu da uzmem. On je ponovo tu, a mogu ponovo da ga uzmem. I gledajte sad, hop. I ja sam bio oduševljen kad sam ovo naučio. Jedva čekam da pokažem. Ovakvih trikova ima mnogo. Naprimjer, evo kad smo tu, da još pokažemo neki. Ovdje imamo neki lančić i alku. Znači, nema nikakvog magneta, nema ništa, nema nikakvog da je privezano. I sad, gledajte, ja uzmem, znači, kad pustim ovu alku na stol, gledajte ovo dobro, i dođem samo ovo, hop, hop, morat ću ponoviti. Dobro, dobro. Pošto malo sam. Samo da kamera naša uhvati, da, može. I gledajte, i pustim ovu alku i dođem samo čiribući riba. I ona se zaveže na misteriozan način. Ono, provjerite. Nema šta, evo vidim. Zakačana jeste, bila nije, ali stvarno je u čvoru. Ako je prošlo, nigde proraza nema. Pa dobro, je li to sad, kako to sad nije magija? Ne, nije magija, zadatak mađončara je, ovo je isto, ovo je isto trik. Dobro. Dobro. Evo vidim karte imate na stolu, ja sam bar ko mala bila uvijek oduševljena kad neku foru naučim, neki trik. Imam puno karata, a sad kad ste vi baš pogledali u ovo, baš ćemo. Da, baš tu mi je pred očima bilo. Dobro. Ja imam dvije karte. Dobro. Znači, Semicu i Keca. I one su plave boje. I gledajte sad, dobro, ako uzmem Semicu i okrenem Semicu i dam vama Semicu. Uzela? Tam ste gledalci, koja je ovo karta? Pa sedmica. Okrenite. Okrećem, evo sam da kamera nekako ukadrira, da ne bi, evo ga, okrećem. Dobro, pogodili ste, ali sad neko drugi treba da. Dobro, ajte. A gledajte sad ovo, uzmem Keca. Uzmem Keca, okrenem Keca. E sad, uzmite Keca. Nema šta, to je Kec. I to je Kec, okrenite prema kameri. Sedmica. Nije Kece kod mene. Ali ljudi. Ali kako je to moguće? Ja ne znam.
Ne znam i ja. Ja stvarno, znam da znate. Pa da vas pitam, jel traži vam neko da im nekad objasnite taj trik? Da vam kažem, tu je baš škakljivo malo u mađiončarstvu. Zašto? Zato što publika je došla da vidi magiju tajanstvenosti. Dobro. Ako im vi objasnite taj trik, magija tajanstvenosti iščezava. I gledalce nisu dobili to što su željeli. I zato mađioničari zapravo ne otkrivaju svoje trikove. A druga stvar, mogu doći u nezgodan položaj. Neko otkrije trik, ja pokazivam trik, neko iz publike, to ti je tu i kvari predstavu. Nije to što on zna trik, to je nebitno. Da li će neko otkriti trik u toku izvođenja, to je nebitno. Bitno je da on u tom momentu dok je predstava da ćuti. Neka je on otkrio, nema problema. Nego mnogi, jer tu prave mnogi grešku. I pokvare zapravo sve. I pokvare za sebe, uzdižu kao on zna. Pa tišina, znaš tišina. Dobro, znaš za sebe. Pa da, da, da. A je možda zato, evo, Zoro, nekako djeca najzahvalnija publika? Da, da, djeca su najzahvalnija publika. Oni vjeruju u bajke. Kažu, srećni su oni koji vjeruju u bajke, a još srećni oni koji učestvuju u bajkama. E zato ja na rođendanima izvodim djecu, dajem čarobni štapić, ja nešto izvedem, a oni udare, oni misle da su oni to čarobni štapićem i onda su oduševljeni. Međutim, kad držim rođendan, treba mi samo možda par djece, a njih ima 20, recimo, pa hoće svi da izađu, pa neki čak pođu plakat, pa ja malo gledam, onda dođem, ajde dođi ti, tako, ali stvarno žele da izađu. I dobiju aplauz, a to puno znači za dijete kad je malo, izađeš, dobiju aplauz. Jel sad možda neko ko nas gleda pa sad želimo da se bavi ovakvim stvarima, jel bi on morao imati neke vještine ili nešto da bi bio mađioničar? Samo treba da ima želju i puno slobodnog vremena i ništa više. Ništa drugo. Ali morate, recimo, ja sad gledam, morate biti dobri u komunikaciji s ljudima. Morate imati malo tih socijalnih vještina. Znate šta, što se tiče mađioničarstva, komunikacija s ljudima uči se uz put. Da. Jednostavno, pokazujući trik, vi morate nešto pričati, tako naučite. Da. Ali evo, mislim, rekli smo, škola za mađioničare ne postoji. Da. Ne. A jeste vi ikad razmišljali, evo možda neka ideja, da vi organizujete neku školu? Ja vjerujem da bi bilo zanimljivo. Pa ja sam organizovao u Banja Luci školu jedno vrijeme, dok je bio neki poslovni prostor, lokal koji je radio. I onda dam oglas, prije sam bio na Facebooku, više nisam, ostala je stranca samo, mađioničar Zoro, u koju ja ne mogu ući. I onda sam ja na stranci objavljivo, dođu roditelji sa djecom i ja držim školu i to je trajalo jedno vrijeme. A sad, ko želi da nauči, sad idemo negdje u restoran, kafić i idemo jedan na jedan, tu je brzo učenje. Brzo. Nemo, ja odmah kažem, ako treba 100 puta, pokažem dok ne nauči. A ima neki trikova skoro da ne treba vježba, a profesionalni. Da, ali vidim, ima dosta literature, ima dosta toga i na internetu. Koliko su te stvari, recimo, olakšavajuće za sve koji bi željeli to naučiti? Pa previše toga ima, sad mi moramo sebe pronaći svoj repertoar i da to... i da to ganjamo, što nama odgovara. Jer to je na internetu, svi znaju neki trik. E sad bi se mi izgubili u moru toga, nego jednostavno trebamo da vidimo koji nama trik odgovara, koji mi prihvaćamo i onda taj vježbamo. A jel možemo još neki trik da pokažemo? Meni bi žao bilo nekako da nam ne pokažete bar dio toga što znate. Evo, ja sam se isto, drago mi je bilo kad sam ovaj trik naučio i ja ovaj trik pokazivam na dječjim rođendanima. I gledajte, ovdje ima jedan prsten. Nema nikakvog proreza na prstenu. Vidim. I on je ovdje na ovoj traci. Na traci, da, dobro. I ja sad djecu kažem, pratite pažljivo ovaj prsten. I prsten je nestao. Gdje je prsten? Nema ga. A oni kažu da je svi u ruci. Možete malo puhnuti. Vidite. A vidite kako je došao ovamo prsten. Ali gledajte, evo. Ja ste mi skrenuli pažnju. Pa da, pa priča komunikacija. Da, da, da. Prsten je ponovo na traci. Dobro. I gledajte sad ovo. Ovu traku dođemo ovako, ovu ovako. I sada, aj povuste samo jednu traku. Jednu? Gdje je prsten? Kako je došao ovo? Na prstu. Dobro ste mi skrenuli pažnju. Da, da, pa mora malo da pričam da skrene pažnju. Da, da, pa o tome smo i pričali. Da, da, ima još nastavak, ali eto, da ne duljimo sa prstenom. Odlično. Još nešto? Još nešto, može, može. Meni nekako žao bilo da ne pokažete bar nešto. Da, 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 samo malo.
E, ovaj trik isto. Po vašoj želji. Da, da, može. E, ovdje imamo tri špage. Jel mogu da ustanem? Da, da, samo bubicu pripazite, molim vas. Eto, to, to. Ovdje imamo tri špage. Dobro. Evo, sad ćemo da vidimo. Evo, jedna špaga. Dobro, jednake su dužine, čini se. Da, da, evo druga, evo treća. Dobro. A sada, sada će Maja da bude čarobnjak. Može? Majo, samo treba da kažete abrakadabraka. Abrakadabraka. Da, ovo, vidite, vidite. I one su sve tri promijenile dužinu. Možete da provjerite svaku špagu. Ali sad će i ponovo vrata budu jednake. Gledajte sad. Gledajte sad. Ovo je nemoguće, pogledajte na normalan način. Dobro. Ali tu ima jedan mali trik. Samo malo. Uzmemo ove tri špage. Ako želimo da produžimo špagu, mi moramo sad prvo ovu malu špagu. Pa ovu srednju. Pa ovu najveću. I sad kažem samo abrakadabraka. Abrakadabraka. Gledajte kako se mala špaga povećava. Nevjerovatno. I malo su... I dobijemo ponovo... Evo, malo sam previše. Dobijemo ponovo tri jednake špage. Evo jedne špage. Evo druge. I evo treće. Ovo je ona mala što je bila. Pogledajte sad. A sad imam jedno... Sad imam... Sad ja djecu pitam, a sad ću Maju da pitam. Dobro. Koliko imam špaga u ruci? Tri. Tri? Tri, dobro. Drugo pitanje, koliko imam špaga u ruci? Dvije. Dvije? Dobro. Onda se samo učinilo. Pa dvije druga. Nemam pojma. Dobro. Znači, nemam pojma. Dobro. Koliko jedna špaga ima krajeva? Dva kraja. I gledajte sad, ako ja ova dva kraja otkinem, dobro. Otkinem, koliko će špaga ima krajeva? Neće nijedan, evo i moje ruci, pogledajte. Aj, jao, majko. Nijedan kraj, evo i moje ruci oba. Odlično. Pogledajte. Ali ja ako vratim krajeve, ja ove krajeve mogu da stavim u svoj džep. Gledajte, dobro, krajevi su u džepu. Maju, reci abrakadabraka. Abrakadabraka. Krajevi nisu u džepu, vama se samo učinilo. Tačno, pa meni se sve to učinilo. Svaka čast. Ali evo moram vas pitati za te magične riječi isto. Čuli smo mi za sve te neke magične riječi. Abrakadabraka, hokus pokus, prevarantus. To, to, to. Nema šta. A recite mi, jel se možda koristite ovako nekim trikovima u svakodnevnom životu? Kada recimo dođete u neku napetu situaciju, nečim pa da možda amortizujete situaciju. Pa dešava se to. Da. Sad se trenutno ne mogu sjetiti, ali uvijek imam pri ruci nešto i onda malo smirim situaciju. A ima nekad sam primijetio... kad hoću da pokažem trik, dobro. Recimo pogotovo odraslim osobama, aha. I neki se nađu uvrijeđeni. Zašto? A ja mu pokazujem fantastičan trik što nikad u životu neće vidjeti, da se oduševi. To ti djeci pokazivaj, kaže. I ja ostanem zatečen, ja malo moram da vidim ko želi ti. Onda sam ja vidio da ja ne mogu pokazati svakom trik. Nego zašto je to tako? Sad se ljudi možda vrijeđaju i mislite da vi njih pravite kao blesavima. Jednostavno nisu u tom momentu spremni da ko zna, možda ljudi imaju drugi problema. Onda sam primijetio da čovjek u svakom momentu nije spreman. Ne možete vi njemu nešto reći, govoriti, kad on u tom, morate vidjeti da li je on spreman da čuje to što vi govorite, da li je raspoložen za to. I onda ja gledam ko želi to. Vidim ja odmah, samo pogleda ovako i ja odmah priđem i bez greške. Da, ali evo nekako čini mi se ako mogu zaključiti da najviše volite da radite s djecom, da najviše volite da idete zabave, rođendanske i tako nešto. Da, da, najviše me zovu na dječje rođendane, a zovu me i ovi tržni centri, godišnjica firme, otvaranje nove firme i tako, ali najviše imam rođendana. I tu mi je najdraže nastupati s djecom. Sjajno. Ja sam vidjela da ste imali vremena i da jednu knjižicu, priručnik čak ste napisali i objavili. Da, da, to sam čak napisao vidjela. Sam jednu knjižicu, ali ovo sam pisao kad nisam bio mađončar. Dobro. Znači, ja ne znam koje je ovo godine bilo. Bilo mi je dosadno. Dobro. I ja sam tio malo čisto da se nešto dešava. Uh-huh. Jer ne mogu ništa da ne radim. I onda je napisat ću knjižicu, ali u ovoj knjižici ima puno gramatičkih grešaka. Tada mi nije bilo bitno toliko. Da, da, da. Rekao samo, eto, nek znaju ljudi da ja, eto, kao znam trikove pa će me zvat. Pa kad me zovu, ja se usavršavam tako. Što god više trikova pokažete, više se usavršavate. Ali dobro, je taman vrijeme za drugo izdanje. Pa popravimo te pravopisne greške, gramatičke i bilo bi lijepo. Napisao sam i drugu, ali ova druga izgleda neće izaći. Skupi su troškovi, a umeđu vremenu je otišlo, već ima na internet.
toga svega. Toga svega, dobro. Ali evo pričate o novim trikovima. Koliko, evo Zoro, ima prostora za unapređenje vaše predstave, za recimo neku ozbiljniju priču, za neku ozbiljne predstave da radite? Jel postoji zainteresovanost, a i naravno treba zatvoriti neku financijsku konstrukciju? Koliko bi tako nešto bilo izvodivo? Da, trenutno odustao sam od te velike predstava. Iako sam nedavno učestvovao na jednoj velikoj predstavi, bio je M Cirkus u Banja Luci u dvorani Obilićevo. Bila je puna sala, mislim preko 600 gledalaca da je bilo. Oni su mene pozvali da malo kao pojačam predstavu. Ja sam dvije predstave su bile dva puta po 15 minuta. I dobro je ispalo. Pre 600 ljudi sam nastupao. Odlično. A da ja to sve organizujem... Same teško. Ja mislim, treba kamion, treba ovo, treba ono, a s ovim sam super zadovoljan. Evo ovako malo ovi sitni rekviziti, jer za velike trikove ne trebaju... Nešto veliko. A to veliko treba kao cirkus za velike sale, ali ja više volim ovako. Ali ja mogu nekako zaključiti da vi volite, kao što ste i rekli, posao koji radite. A to je vrlo rijetko danas. Da, pa u životu trebamo imati ciljeve, ali naše lične ciljeve koje mi odaberemo, i to daje smisao životu. A sam put do cilja nas čini srećni. Upravo, nekad i put je zaista to ono što treba. Da, ali kad nam drugi odaberu šta nam je cilj, to je već stresna situacija, već nije to to. To nije to. I možda da zatvorimo razgovor, gdje vas ljudi mogu naći, kako vas mogu kontaktirati. Rekli smo, Facebook stranica zapravo nije aktivna. Ona može se, ona postoji. Može se vidjeti, ali ne možete vi odgovoriti. Postoji broj telefona i zadnji 7-8 godina što sam objavljivo ima, ali ne mogu da uđem u Facebook stranicu. A u međuvremenu bilo neki problema, pa su mi profil nekako je ugašen, a ja nemam želje da ponovo otvaram. Čisto gubio sam 3 sata dnevno na Facebooku, a ja 3 sata sad posvetim sebi i ovo sve ne bi naučio da nisam posvetio to sebi sada, sa što ste vidjeli ove sitne trikove. Znači, mogu da vide strancu na Facebooku, na Googlu, mogu da nađu na YouTubeu i na Olexu i mogu. Igraonce imaju u Banja Luci moj broj neke. Mislim, ko želi naći. Da, ovo je nešto potpuno drugačije. Čini mi se u Prnjavoru da niste bili do sada. Bilo sam. A bili ste. Moje su djeca velika, očigledno sam ja propustila. 16. godina. Svaka čast. Bio sam, nastupio sam, imao sam dosta. Ja mislim, oko 15 predstava da sam imao prijavljeno. Odlično, Zoro, ja vam želim svu sreću da uvijek ostanete tako nekako pozitivni i da i dalje radite ovaj posao i da ga i dalje volite. Hvala i vam. Hvala i vama, evo, dragi gledalci. Nekako čini mi se da bi bilo sada najbolje kada bi mađioničar Zoro zamahnuo svojim čarobnim štapićem i mene nekako prebacio na neku plažu, recimo na neko udaljeno more, ali stvari tako, nažalost, ne funkcionišu. Ipak, dovoljno je, vjerujte mi, samo malo dobre volje i raspoloženja da, evo, Zoro nešto želi da pokaže. Nismo pokazali. Evo, nećemo odjaviti razgovor. Zamolit ću naše snimatelje. Ovo se zove Čočo. Čočo, dobro. I Čočo i Čoča idu na predstave i djeca obožavaju. Ovo je obično zadnja tačka. Zaboravili smo da ga pokažemo. Da, da, da. Dobro, dobro, ja imam nekoliko načina za pojavljivanje goluba. Sad nisam donio, samo sam donio da ga pokažem. Dobro. I on je dresirani golub. Sad ću ja njemu nešto da kažem. Gu, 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 gu. Znate li šta sam mu rekao? Da Maja ide na odmor? Ne, ne. Da Maja dadne pet. Reci mu, daj mi pet. Daj mi pet. Jao, pet. Dao mi je pet. Da. Naučili ste. Da, da. Čoča još puno toga zna. Može ponovo. Hoće htjeti ponovo. Hoće, ajde, daj. Daj mi pet. Bravo. Ajde, pomazi Maju po glavi. Jao, divno. I ovaj... Otišao neka? Opa, opa, opa. No, naći ćemo mi njega. Naći ćemo mi njega. Ne može se on nama sakriti. Imamo mi svoje trikove i načine, je li tako? Da. Nema šta. Odjavljujemo razgovor, zaista... Kada je, evo, naši kamermani gledaju gdje nam je golub, golub nam je otišao skroz gore na rasvjetu, naći ćemo mi njega. Vratit će se. Kada su dani sivi, tmurni kao što je ovaj, nema razloga da i vi budete sivi, tmurni. A ovakve stvari kao što mađioničar Zoro radi, svima nam itekako mogu popraviti dan.